Povedň. Lebo je si tlačí. Samo, už malo obálko pre mňa napríklad. OK. Dobro. To je dobro. Povedň. Povedň. Dobro, kako komad za kaminku, ne? Sa moje desne strane se nalazi velika vojarna, tako da je ova situacija zapravo nekako i logična. Vojarni je trebalo na neki način prići, prilazilo se kolima koja bi zapela u tu kaljužu, tako da je ova situacija nije neočekivana, ali ipak smo jako radosni što smo uspjeli to pronaći i detektirati.